Odlazi cirkus za sve bolje tako. Mnogi su predstavu shvatili. Kako se daš podeliti? Lasnice, dođite čas prošlo s Petrom kad njega snimati. Ove pajace, Kad završi. naći ćete lako. Jer drugi cirkus će doći u vaš kraj. Spremila nam kuva naša za užinu paprikaša. Masali svakog, što lepa peksa brela, priče skroke spanga cela, suvi sviva i netvoriva, uje srce smakom. Samo setim, ali se nekad i dobro jelo pak. Znaš kako se klopalo, Viš kako se klopalo? za kišu kezi, za slatko, da ošpiraš što ne vredi,